Pirotski radnički gazi sve pred sobom u prolećnom delu prvenstva. Imajući u vidu seriju pobeda, trenutnu formu i stanje na tabeli, beli u susret protiv Jedinstva u Paraćin ulaze kao favoriti. Trener Marko Vidović ne beži od te uloge, ali poziva na oprez. Mislim da je to ključ svega, koliko sutra i na svakom narednom meču. Tako smo i radili, tako smo se ispremili. Negde smo samo nekim obrisima pomenuli taj poraz, neki su bili tu, neki nisu, neki znaju o čemu pričam, govorimo o igračima i jeste bio u tom momentu jako bolan i neprijatan za nas naravno i da je došao neke mnogo ozbiljnije ekipe bez podcenjivanja i kluba i ekipe Jedinstva, ali to smo negde daleko ostavili iza nas, mislim da je priprema kao i za svaku drugu utakmicu urađena. I da momci kroz ovih 4-5 dana rada u odnosu na prethodno kolo su to dosta korektno napravili. Nadam se, eto, s obzirom na sve te činjenice, da možemo da očekujemo pozitivan rezultat, ali kažem, teren je jedino merilo. Tim koji pobeđuje ne treba menjati. Jedino će neko morati da zameni povređenog Božidara Mančića. Iskusni Denis Ristovi je jedan od predvodnika ove ekipe. Ističe dobar rad i atmosferu u klubu, kao i Vidojević veruje u pobedu u Paraćinu. Sad je sve to mnogo bolje, ima 2-3 promjene u ekipi, ali to je samo kvalitet više i to nam donosi ove pobede u nastavku prvenstva. Što se tiče utakmice sa Jedinstvom iz Paraćina, oni su jedna dobra ekipa u gornjem delu tabele, naš cilj je jasan, mi sutra idemo da nastavimo pobednički niz. Mislim da smo u ovom delu prvenstva jedina ekipa koja ima maksimalan broj osvojenih bodova. Sutra želimo da pobedimo i da dođemo do pete pobede u prvenstvu. Šteta što Boža Mančić ne igra, on je prvi kapiten ekipe i to će biti hendikep, ali kao što je šef malo pre rekao, kogod uskoči, odigra dobro, dobro se trenira, to je ono što raduje, što je atmosfera u klubu fenomenalna, u slačionici. Utakmica 21. kola Srpske ligi Istok, Jedinstvo Radnički, igra se u Paraćinu sutra od 16 sati.